Ja mislim da je ovaj naš pregovarački tim najvrednija jedinica koju policija ima. To rešavanje zločina bez ikakve prinude, nasilja. I to je ono što bi policija trebalo da bude. Apsolutno. Mi smo iz pregovaračkog tima MUP-a Srbije. Došli smo da čujemo tvoje zahteve, pa da pomognemo. Prekini više s tim mučenjem i da probamo da usvojimo dete. Vojska ima stanova ako hoćeš. Hoću stan. To je moj zahtev. Nije vredan toga! Je, pičku mala! Ovde!